sata otišla. Proteklog vikenda u diskoteci Maximus nastupila je pjevačica na čiju pojavu niko ne može ostati ravnodušan, Dara Bubamara. Kišoviti vikend nije pokvario planove mnogobrojnih fanova koji su se u subotu večer uputili pravo u kotorsku diskoteku da slušaju koncert pjevačice koja ostavlja bez daha. Ne samo svojom atraktivnošću, već i nepresušnim hitovima bogate karijere. Dugo vas nismo slušali u Maximusu, pa da li se radujete ponovnom druženju sa crnogorskom publikom? Pa ti kažem iskreno nešto, meni je Maximus jedna od najlepših diskoteka, ne u Crnoj Gori, nego na teritoriji bivše ex-Jugoslavije, stvarno, znači predivno mjesto, pogotovo što je u starom gradu, a inače onako obožavam te stari grad svuda, mislim, gde god odem. A pogotovo Crnu Goru, to se zna koliko je volim Crnu Goru, da sam počela, što kažem, od Koševe sa Dunava. Tako da stvarno se večeras radujem što ću se družiti sa publikom i bez obzira ono što, ne znam, svaki dan imam snimanje po 15 sati, juče sam imala nastup u Beogradu, večeras ovdje stvarno onako sam puna energije zato što eto, ću se pojaviti pred takvom publikom i takvom lepom klubu. Pa eto, kada ste pomenuli od pjesme Košava sa Dunava, prošlo je zaista dosta vremena. Kako vi sada gledate iz ove perspektive na sav taj period i na sami početak vaše karijere? Pa ne znam, meni to jako što brzo prošlo, s obzirom da bukvalno od tih svih, jel, 93. godine, koliko, 25 godina, se ne znam, i kad računam i onaj rad, kad sam počela po terasama, na ostalim lokalima da pevam, znači od Košave sa Dunava, jako mi brzo prošlo i možda sam imala neku pauzu samo od godinu dana ili kad sam bila trudna. Inače sam nastop radila i tako da mi jako to brzo prošlo, ali onda se setim, baš danas jedan dečko koji nas je vozio od aerodroma do ovde, ne znam, tipa 95. godište, i pitam ga se seća diskoteke Secondo Porto koja je bila ovde u Kotoru, koja sam bila par puta, kažem ne, kao, seća se, ali bio je mali, onda vidim sve koliko je to vremena prošlo i koliko u stvari dugo traje. U svakom slučaju, brzo mi jako prošlo, ali sam srećna što toliko trajem. Sad pretpostavljam i da je to razlog zašto vas mediji i žuta štampa ne ostavljaju na miru, jako ste im zanimljivi. U kojoj mjeri vama smetaju te njihove špekulacije i spletke? Pa, veruj mi, oguglala sam strašno, koliko god sam bila onako emotivna i bilo mi je na početku karijere to teško, pošto sam počela kao devojčica. Veruj mi, u zadnjih godina onako neke stvari mi uopšte ne smetaju, koje su mi ranije smetali. Ali recimo, onako, pošto sam čovjek od krvi mjesta i emotivna sam, smeta mi kad mi čačka po privatnom životu, ali onako, znači, ne onda napišu istinu, nego napišu laži, izmišljaju, pogotovo što sam majka, sina, 8 godina, i piše svašta. Znači, ono, to me onako teško pada, ali onda pomislim, pa Bože, poznata sam, popularna sam, to rade i nad oni, to rade, stalno se nešto tešim. Tako da sve to show business, ali to me smeta onako kad mi privatno živadiraju i porodicu. A ovo ostalo to, tipa kolege, koleginice, svađe, prepirke, koje kome šta rekao, tu verujem i da onako nemam neke emocije, zato što ima kolega koji izuzetno cenim i poštujem i s njima sam dobra, a ovi ostali koji me čačkaju i diraju nemam neke emocije. Eto, pjevačko takmičenje Pinkove zvezde uzelo je maha, kako ste se vi snašli u ulozi žirija? Pa, sad sam zadovoljna, sad sam snimila 4 emisije nove, večeras je bila prva emisija i jako sam zadovoljna zato što nekako sam se već i navikla i opustila, drugo, mislim, početka sam bila opuštena, ipak to je bilo nešto novo za mene. Imala sam taj peh da sam imala problema sa zdravljem, pa sam malo odsustvovala jedno mjesec dana, tako da sad sam jako zadovoljna i sad je onako, baš mi se sad sviđa, bez obzira što je to jako naporno, gledalci to ne znaju, mi počnemo u 11 ujutru i završimo u 5 ujutru i ponovo sutra u 11 do 5, znači to je jako naporno, sam snimila 4 emisije odjednom. Ali onako kao sad mi prija i lepo sam se uklopila, nekako me tu onako drži jako sa nekom energijom i pozitivnom Šaban Šaolić iz Vektra, tako da sad mi super. Kada se pojavila pesma Dodirni mi koljena, ona je bila zabranjena, iako je bila jako popularna, nasuprot današnjim pjesmama i uopšte današnjim nekim standardima ništa nije zabranjeno. Kako bi na to gledala? Pa, drugo vreme bilo. To ja pričam, nekada su bile turneje, raspevane jeseni,
pevačica peva u tri garderobe godinu dana, turneju, sad bukvalno internet, YouTube, svaki dan drugi grad, sve to drugačije. Pa mislim, ja vidim po mom sinu kako on razmišlja s 8 godina, a ja u tim godinama nisam imala pojma sa životom, mislim. On sa bukvalno sve zna i danas su deca napredna, tako da, pa onako, ja sam za to. Eto, to je nekad bilo da bila Nikola, strašno. Sad je smešno što se peva, ja sam nekako pratim trendove, gledam da to ne bude onako vulgarno, ali voli jednostavno to publika. Šta možemo da očekamo u nekom narednom periodu od vas, možda neki single, album, neka nova saradnja? Novi album, znači to će biti album za City Records. 5-6 starih pesama, znači koje nisu izdate na CD, Kraj tačka, Volim se što vole mladi, Karijera, Neću kući sad ne nabrajem, Opasan, moja publika zna koje su to pesme, i bit će novih pesama, balada, autori Deki, Kostić, Vuksan, Rasta, stvarno meni se to pada, onako ima tu nekih lepih balada, tako da mislim da je vreme onako da izdam posle svih ludila i Pinkovih zvezda i fore u medijima da izdam jedan CD. Samo kažem da budu pozitivni i veseli i da se jedno živi. Eto, to je moja poruka. Hvala i vama.